Ma pusci il culo! Oh, ne muoio! Chico! Svolte costoli. Ne mogu da povatim da idu sve lopte. Mnogo ih ima. Opet njim se nije ušlo. Kanvas ti je prazan, možeš reći što hoćeš. Ko? Kanvas ti je prazan. Šta je to kanvas? Pa tam gde crtaš, ono, slobodno crtanje. Možeš reći što hoćeš. Ne razumijem te sad, stvarno. Šta si ubacio, prazne ili pune? Prazne i pune, obe, sad biram koji ću. Koje su tvoje? Prazne su moje. Da, moje su pune. Kanvas, bre, šta pričaš? Ma ne moš pojmati. Jo, daj sam. Lak je malo nervozan. Ljudi, na šta je fora? Što dok on igra, ja mogu komata da sedim. Evo vidite vi ovo. Ovo kako je zinat tako igra. Ali dobro, ima ovde stolica za ove prave ove profesionalce. O, ubacio sam tvoju, ali i moju. Dobar je muđa. Tiš. Dobar je muđa. To jest ja bi trebao da igram, ja sam... Ne, pobacio si moju. Kako, fail. Didi. A ne, pa nema, ne, ali stvarno sam se izglupirao sad, majke mi moje. Iz daleka niti gledam jebote, da sam realan. Čist udarac. Dve samo imaš. Pa deci, kad si pretiru, kamo ubacuješ lopte? Jao, kaka pizda od čoveka, ljudi. Rasemu jebo, ljudi. Jebi ga, ja nemam šta da igram i neću se glupiram. O, e, faul. Nije. Pa bolje da je bio faul. Ne da ti boge, znači napravio ti faul ovako. Stavi na tepih. A dobro, stvarno si teo obe od jedan put. Ne, nisam teo obe. Mislim, preterao si ga. Teo sam dvojku. Rekao sam ja. Gledaj sad ovo. Ova za tamo, ova za pravo, a četvorka za, znaš, devetka za ovde. Smeješ se? Evo, posmatraj. Smeješ se? Evo, posmatraj. Joj, gledaj sad, ova za ovamo. Jedva ušla. Molim? Ušla, nije ni znala da ušla. Jedva ušla, ljudi. Nije ni znala da je ušla, ba to. Ste videli ovo? Gledaj sad ovo, vađenje. Vađenje, tjeko! Jo, šta sam izvadio sad? Ajmo! Crna me zajebala. Bacio si moj. Def. Jo, sad sporo i polako. Nisi ti za spore udarce, znaš? Za moje jesi, ali za dvoj nikako. Jepik. Da, stavio sam dvojku na rupu, to mi je bitno. Da vidimo kako ćemo mi da izvučemo ovde pobedicu. Ma, puši kur! O, nemoj! Jedni govna. Ste videli ovo, ljudi? Pučko! Kaže, likne moj! Pune važi. Mora stavim ovaj. Ne! Ne mogu da dovatim. Au, jao.
Pa ne možeš ništa da igraš. Majke ti tvoje! Ovako ću da igam, boli me kao. Ode, ajde da te držim. Ne, ne treba. A pušaj, ajde. Ne treba! Kolegijalnost! Neću! Neću! Pusti me, pusti me! Čiha! Idi u kurac! Vezi me! Ali... Bacio se. Ali ta... Ali ta preciznost... Jaj Bož. Vraćamo se na prvobitno, na prošli meč. Jo. E, to legenda. To prošlo centak, direktno ga ćemo rupu. Ja ga ovo! Mame! A govnar, brat. Kaj? 2-1. Dobro je, dobro je. Vesna, ako gledaš stream koji mi kafa ti ne presedne. Moram da joj kažem, ne vredi. Ne, nisam popio kafu, znaš kad ne popijem kafu, to je zajebano stvar. Vesna! 2-1, ljudi. Možeš jednu kafu da mi staviš? Ajde.